Dosadašnjom istragom je utvrđeno da je poznata doktorka Violeta Ašanin dva puta zarila sebi nož u grudi. Mnogi su se pitali kako je to moguće, iako je jako degutantno u ovakvoj situaciji. Na to pitanje je odgovorio kriminolog Zlatko Nikolić. Hirurg može to da uradi, to nije problem, već njeno duševno stanje. Meni deluje kao šizofreno samoubistvo, ali ne mogu to da tvrdim jer nema podatke. Policija bi osjetila problem da nije bilo tako kako je bilo. Sin i muž nisu takvi da bi se udružili protiv nje i nije bilo naznaka za to. Uzrok u ovom slučaju liči na šizofreno samoubistvo, kaže Nikolić.